kažu, budi čovjek koji može izgubiti posao, može izgubiti zdravlje, može preboliti prekid, da ima slomljeno srce i da opet poslije svega kaže, ma jebeć ga, srećemo nekako sve. To je pravi čovjek, a ne ovi današnji muškarci. Ima bubuljicu na čelu kaj ne mogu ići u grad. Grne rane, na što smo spali. Još što je najgore, boje se ovih današnje ove generacije kao za mobilizaciju, da će biti možda u nekom ratu nešto, da će neko nekog zvati. Koga će ba zvati, šta će ja zvati, da lakirate nokte vojnicima ili šta? Da ih fenirate? Daj ba, pederluk živi i klošadluk. Ovo što imamo, novih generacija, ništa. Čast nekim izdjecima, ali ovo ostalo, ništa.